Što se tiče gospodina Zorana Drobnjaka, želim građanima Srbije da objasnim da je reč o direktoru Puteva Srbije, za one koji ne znaju, dakle, čoveku koji je taj novac u Švajcarsku prebacio upravo u vreme vlade Dragana Đilasa, Marinike Tepić, Vuka Jeremića i svih ostalih, dakle, reč je o 2006. ili 2008. godini. Dakle, on je račun otvorio u njihovo vreme. On nema danas novac koji je prebacio 2016. ili 2018. Već u ono vreme velike i opšte krađe i pljačke, kada su neki trpali po 600 miliona evra, on je stavio ne znam koliko hiljada, stotina hiljada evra i prebacio tamo. Tako da, ja molim Narodnu banku da nam da sve podatke o tačnom datumu prebacivanja tog novca na švajcarske račune i da nam objasne kako u to vreme je takav novac zaradio, a siguran sam da će ga nadležni organi pitati. I sa kim je radio zajedno taj posao, komu je iz vlade omogućio da to na takav način zaradi i da taj novac stavi u švajcarske banke.